praznik. Hvala vam što vežbate hrišćansko strpljenje, ali kažu da tako na praznike se događaju iskušenja. Mi treba samo da se smeškamo i se radujemo životu, da volimo jedni druge. Otac Bogoljub je blagoslovio da mi krenemo bez njega. Eto, napravili smo do sada neviđenu operaciju. On je munjevito sve organizovao, došao po nas i došao na jednu lucidnu ideju da ja vozim njegov auto, a da on sačeka šlep službu, evo sve je to gotovo, uskoro će doći auto. Verovatno će za 2 sata biti auto popravljen, tako da, kažem, taj osmeh nam je najvažniji. Milo mi je da je sa nama danas i Aleksandra Ninković-Tašić, koja, eto, u Agape Zvezdobroju ima već dosta knjiga, ali jedna, zapravo, poslednja koja je zasijala u toj galaksiji je upravo ova knjiga koja se zove Nauka na drumu Marka Kraljevića u podnaslovu Munje i zmajevi. I ja predlažem da pitamo Aleksandru odmah, pošto ovako testiramo ljude i kad kažemo, izašla je nova knjiga, zove se Nauka na drumu Marka Kraljevića, Munje i zmajevi, svi kažu, jao, kako je dobar naslov, a šta u stvari znači? Eto, mene pitate. Ja moram da vam kažem, pomogao mi je Milutin Milanković. On piše kako u starim godinama šeta sa prijateljem Kalemegdanom i pita, kaže me prijatelj, je li Milutine, je vreme za nov kanon? Ja mu kažem, to vreme je davno prošlo, prijatelju. Ostalo je samo vreme za Marka Kraljevića. I tako počinje moje neviđeno traganje za esejem Milutinom. Verujte mi, ova knjiga da je prazna, nije prazna. Da ima ovaj esej, ima ga. Bilo bi, pa dobro, Smrt Marka Kraljevića na 23 strane, ja pronađem njegovom rukom pisan esej i evo ga tu je. Komunisti, izvinjavam se, evo neću da psujem i pljujem, nisu dali da se objavi. Previše vere i previše srpstva. Si našao, Aco? Otko znaš šta traži? Smrt Marka Kraljevića. Mislim, ceo esej je divan, ali on dokazuje naukom da je Filip Višnjić rođen kad je video. Dokazuje upotrebom reči koje koristi Filip Višnjić i kaže ne, on je video kad je rođen. On je oslepe od bolesti. Nije rođen slep. I to nam otkriva, stavlja u esej čuda razna, stih po stih pesme Smrt Marka Kraljevića analizira neverovatno. Milutin Milanković, Nikola Tesla, Mihajlo Pupin, moji zvezdobrojci, svi su pisali o Marku Kraljeviću. Ne videći njegovu surovost, nego dobrotu. Znate da Tesla prvi na engleski prevodi pesmu Marko Kraljević i Musa Kesić. Mi nemamo pojma, pa to je za bukvar. On je prevodi, piše na engleskom esej. Mi imamo veće od junaka. Mi imamo čojstvo. Znate, naš junak ubije Musu Kesiću i kaže ja meni do Boga miloga, zar pogubih od sebe boljega? Ko bi to rekao? To vam je, piše Amerikancima, čojstvo. Veće je to od junaštva. A hoćeš da nam ispričaš to kako je otac učio Milutina Milankovića epsku poeziju? Kad je Milutin bio potpuno mali, on je prvi 6 godina imao i piše, tu imate u knjizi, umešanim rečima kako mu otac čita pesmu
Marko Kraljević i Musa Kesežija, ali on počinje da jece. Kad je video njegov otac, a crne ruke, crne oči, nisam plakao, ja sam jecao. Kaže mi otac, Milutine, neću više ti čitam pesmu, odem da spavam. Umesto snova, reči i pesmi. Sutradan nađem mog oca i kažem mu, ja znam pesmu. On kaže, ja ti, Milutine, ne čitam ovu pesmu, pa ti si mali. I ja mom ocu krećem da govorim pesmu. Zamislite, ja i govorim, sada plače moj otac. Više mi nikad nije rekao da sam mali za neke stvari. Tako počinje Milutinova priča. A mog našeg Pupina uvek su sveštenici predstavljali na predavanjima i uvek govorili, evo ga Marko Kraljević našega vremena. Evo zašto je on Marko Kraljević svakog vremena. Vi svi imate mobilne telefone. Oni bez Pupina ne bi postojali. Imaju 3 osnovna patenta, 2 su Pupinova. Jedan je patent njegovog studenta. I tu ja plačem, evo sad neću, 2 pisma. Pupinovo njemu i njegovog studenta Pupinu. Profesore, završili smo naš patent. Jel mogu da ga prijavim na naša imena? Vreme. A Pupin mu odgovara, nemoj sine na moje ime. Ja sam star čovek, već imam sve, tebi će više da znači. I Armstrong prijavljuje patent na svoje ime. Od 3 patenta, 2 su Pupinova, a jedan je ovaj, nemoj sine, ja sam već star čovek, tebi će više da znači. Setite se ovoga kad uzmete mobilni telefon. Aco? Pronašao sam taj deo Ajde. gde Milutin donosi zaključak da Filip Višnjić nije rođen slep. Kaže, iznosi ovaj stih, kaže, al mu bijela odgovara vila, pobratime Kraljeviću Marko, tebe nitko šarca otet neće. Nit možeš umrijeti, Marko, od junaka, ni od oštre sablje, od topuza, ni od bojna koplja, ti se ne bojiš na zemlji junaka, već ćeš bolan umrijeti, Marko, ja od Boga, od starog krvnika. Kaže, zaustavimo se jedan trenutak na ovom mestu razgovora između Marka i Vile, razgovora kojim je Marko predočen u celom svome nedostižnom junaštvu, a na rečima, ja od Boga, od starog krvnika. Zapitajmo se, da li se u dobu kada je naš pesnik ovu svoju pesmu ispevao i gudio je na narodnim zborovima oko crkava i manastira, iko drugi smeo usuditi da izgovori reči zbog kojih bi u pobožnom hrišćanskom svetu bio kamenovan ili otišao na lomaču? Otkuda mu takva slobodoumnost? No zamislimo se u njegovom položaju. On je nesumnjivo rođen vidovit, a odrastao valjda i u boljim prilikama, inače ne bi stekao obrazovanje kojim je očigledno raspolagao i postao pesnik ovakve veličine. Verovatno je u svojim mlađim godinama oslepeo bolesti boginja. A zar je čudo da, iako je verovao u Boga, nazvao ga krvnikom? No čitajmo dalje šta mu Vila govori, da mi sad nećemo dalje. Možemo dalje, da. Ti kreni... Pa celu knjigu. Pa celu knjigu. Pazite, ova knjiga, bar ne ona, nego reči u njoj su zakon, uputstvo za upotrebu srpskog roda. Zbog toga je nauka na drumu Marka Kraljevića. Nije samo zbog Milutina, on vodi sve naše zvezdobrojice. Tu su u knjizi Mileva Marić, Einstein i Ruđer Bošković, svi, ali oni vode. Ja moram da vam kažem, bili su hrabri, bili su istinomeri, bili su puni vere i bili su dobri ljudi. I po tome se istorija naše nauke razlikuje od svih drugih istorija nauke.
Znate, Newton je bio veliki čovjek, ali i sujetan. Ubio je drugog čoveka. Sujeta mu veća od uma. Kod naših naučnika nikad nije postojala sujeta. Postala je dobrota i želja da pomognu. Opet ja vraćam se uvek za bukvar. Za bukvar je ovo. Ništa ne može, kaže Ivan Đaja, biti na sreću ljudsku ako ne počiva na ljubavi prema dobru. Pa da, nauka na drumu Marka Kraljevića nije samo hrabra, milostiva je i dobra je. I u predgovoru kažeš, Mihajlo Idvorski Pupin piše da čovek mora biti oslonjen na 3 stuba. Religija i nauka su 2, ali je i umetnost 3. Da. Zašto je tako smatrao? On je pisao često o tome, on je bio veliki svetosavac. Naš Mihajlo Pupin najverovatnije najveći svetosavac. Njega je majka zadojila, nepismena žena, i on je smatrao ceo život da mu je Sveti Sava lični zaštitnik. Kad je teško, on će uspeti. Znate šta piše Jovan Cvijić? Čekaj, nemoj da preskočiš ovo. Objasni odakle tolika vera Mihajlu da mu je Sveti Sava zaštitnik i patron. Pa zbog majke. Šta je usnila majka? Majka je usnila kako je Sveti Sava stavio ruku na glavu njenog sina, rekavši joj, kćeri Fijata, pa izvor je suviše mali za tvoje dete, pošalji ga u svet da pronađe znanje. I ona je to i učinila i unela je to u Mihajla Pupina. Zamislite, kada prelazi burni Atlantik da bi stigao u Ameriku iz Praga, hvatano je on je samo u košulji. Kaže, talasi kao zmajevi, vetar duva, vide ljudi i sažale se. Mladić. I otvore mu put ka brodskom dimnjaku, koji je 3 nedelje grlio svako večer. I kaže, ja se ne plašim, neću umreti. Ja znam, sada se moja majka moli dragome Bogu da ja dočekam kraj ovog puta i ugledam Ameriku, ne plašim se. Ono opet izvini, ali moram da kažem, Mihajlo Pupin piše o Svetom Savi neverovatno i taj deo postoji u američkom izdanju, nemačkom izdanju, francuskom, japanskom, švedskom, samo su ga komunisti iščupali iz srpskog izdanja. I ja sam vraćala sam Svetog Savu i ja rekao, iguman Tihon Studenički, ja mu pričam, pa kako da vraćam? Vraćaj, on meni kaže, vraćaj. I to ti onda dovoljno, vrati ga i dovoljno je. Posljednja Pupinova rečenica je, ne može da postoji kuća srpska, a da se u njoj ne slavi ime njegovo. A sad ću tek da vas zaprepastim, Amerika mi šalje najlepši esej o Svetom Savi, piše Nikola Tesla. Sad bi ja to uz Marka Kraljevića i teslijanerima da odrubim glavu. Kako bre? Kako mi to nemamo opet u bukvaru? Ajde, kad već pominješ i Nikolu Teslu, šta je značilo zapravo za njegovo formiranje ličnosti, za njegov naučni, stvaralački, istraživački opus, upravo to kako je bio vaspitavan? Opet potpuno pravoslavan,
opet nepismena majka. Sad citiram Nikolu Teslu. Majka me vaspitavala onim rečima koje je majka govorila svom sinu Marku Kraljeviću. Nemoj sine, govorila mi je, ti suditi krivo, ni po babu, ni po stričevima, već po volji Boga istinoga. Bolje ti je, sine, izgubiti glavu, nego svoju ti prodati dušu. To u poznim godinama piše Nikola Tesla. Citira majku Jevrosimu i te reči stavlja u usta svoje majke. 33 monaha i sveštenika bila su oko Nikole Tesle kad je bio mali. Ko kaže kako je poleteo, eto tako je poleteo. Njihova molitva ga je vodila najviše. Ja ću sad reći, evo, držim se za rukohvate, obrtno magnetno polje, koje važi za jedan od najvećih pronalazaka Nikole Tesle. Znate šta piše Nikola Tesla? Bilo mi je lako, tad sam čitao Otkrovenje Nikola, bijeg Titor, svi crkava i manastira građenih za vreme njegovog života. Bio jako ponosan na to. Govorio je i pisao je, mi to ne znamo, bole me kolena, molim se svaki dan, onim molitvama kojima me je naučio otac kada sam bio dečak. Molim se svaki dan. Mitropolit uvijek mu je posle upokojenja sve ostavio. To nisu bili mali novci. A Nikola Tesla, danas bismo rekli, nije uzeo ni dinar. Sve je ostavio Srpskoj pravoslavnoj školi u Gospiću. Sve. Čitavo bogatstvo ujaka mitropolita. Mi nekad se saplićemo jer ne znamo, zbog toga nastaju, Aco, zvezdobrojci, si ponovo? Dobro, zbog toga nastaju zvezdobrojci. Oni pišu o tome, i Pupin, i Tesla, i Milutin, između ostalo kako su prevazilazili teškoće kada su bili mali. Nisu se žalili, nisu kukali, ali su leteli. O, da, leteli su. Bili su zadojeni narodnim tradicijama. Znate kako piše Nikola Tesla na engleskom o Kosovskom zavetu? To je da čovek stane i da pomisli jesmo li ludi. Piše Nikola Tesla. Velik je bio spartanski kralj Leonida. Znate, mi smo imali većeg. Naš se zvao Miloš Obilić. Obojica umiru hrabrom junačkom smrću na bojnom polju, ali naš Miloš Obilić umire kao žrtva. Pita Amerikance, znate li vi šta je žrtva? Piše to Nikola Tesla. Meni šalje Kongresna biblioteka celu knjigu o srpstvu i o zmaju iz 2015. reprinta. Knjiga je iz 1896. na primjer. I ja pitam ženu, posrami me, što vi ovo štampate ponovo? A ona meni kaže, pa vidite vi ko ovo potpisuje? Potpisuje Nikola Tesla. Štampat ćemo uvek. Oni uvek, a mi nikada. Piše Nikola Tesla. Ne postoji narod koji više strada od srpskog naroda. Zbog toga smo morali postati ili pesnici ili mislioci. A kako je mesto i značaj imala epska poezija u životu Nikole Tesle? Ogroman značaj. I majka i otac bili su prenosnici. Nikola Tesla obožavao je zmaja, piše mu uvek najveći srpski pjesniče, ali
piše i Lazi Kostiću, Santa Maria della Salute. Laza Kostić ga moli da se oženi, evo nek uzme Lenku Tunđerski, najlepša žena, najpametniji muškarac. Znate šta mu piše Nikola Tesla? Prijatelju, oženio sam se naukom, ali ne brini, ako si ikada budem ženio, pa bit će to Srpkinja. Epska poezija. Pa to je, da, epska poezija kao ono što sam citirala majku Evrosimu, to je bio njihov mod. Otkud Marko Kraljević? Marka Kraljevića su donele nepismene majke. To je najveći ključ. Nepismeno s jedne strane, mudro sa druge. Najmudrije žene, oni su ih obožavali. Nikola Tesla piše nemoguću stvar u svojim sećanjima. Moja majka mogla u 6. deceniji da uzme između 2 prsta jednu trepavicu. Zamislite, da na to jednoj trepavici zaveže 3 čvora. Ja rekao, pa gde Nikola može bilo ko da vezuje čvorove na trepavicama i shvatim. Nije to mera mogućeg, to je mera ljubavi. Pišu američki naučnici, ja to gledam. Mihajlo Pupin stalno priča o svojoj majci, ali nikad se deči ustaje i kaže o majci ne mogu da pričam dok sedim. Evo. A šta je pronađeno pored Nikole Tesle, pored njegovog uzglavlja kada je usnio? Na grudima. Na grudima držao je pesmu Smrt majke Jugović. Ni patenti, ni oscilatori, nego pesma Smrt majke Jugović. To mi šalje FBI. Sve su mi poslali sem nauke. I ja kažem čoveku FBI-u, pa prošlo je 70 godina, šaljite. On meni kaže, nije prošlo za američku državu. Sreća, strpstvo i veru šalje. Pisao je Nikola Tesla, moram i to da vam kažem, o Svetom Nikoli. Evo, ovo je zaključak, ovo je opet za bukvar. Ja stalno gledam u ovog dečka, ko da će onda mi odgonete. Ti kad porasteš sve ovo da vratiš. Posle streljanja đaka u Šumicama, prvi u Americi piše Nikola Tesla. Deca su se uhvatile za ruke. To nisu deca, to su srpska deca, to su junaci. Junaci, nećemo vas zaboraviti. Vaš brat Nikola Tesla. Sad ti, ja ću da plaćam. Sad ti, pa da. Da nas ubiješ, pa i sad ti. Ali evo nešto što je po meni najveličanstvenije što je Mihajlo Pupin izgovorio, i to baš kada dobija John na Fritza nagradu 1932. godine. Samo da vam kažem, to je američki Nobel. Tu nagradu skoro da nije dobio niko. Nije dobio Tesla, ajde. Da, mislim, dobio za svoje naučne dostignuće. A vidite šta on kaže. Čovečanstvo još nije došlo do najveće pokretačke sile u duhovnom svetu, a bez njenog prisustva pokretačke sile toplote i elektriciteta ne mogu dati svoj puni doprinos razvoju duhovnog života čoveka. Ljubav prema večnoj istini i njihov rad da otkriju ovu istinu za dobrobit čovečanstva vodio je naučnike i inženjere do njihovih velikih uspeha. Ovi trijumfi ljubavi ubedit će bezvoljni svet da će pokretački trijumf, pokretačke sile ljubavi koju je Hristos otkrio, biti najveći trijumf doba energije. Moram da kažem, to Pupin izgovara pred najvećim naučnicima i privrednicima toga vremena i ovo prenose svi. Svi mediji, pisani tada, ceo njegov govor. On je jedini naučnik u istoriji
koji je dobio sve 4 naučne medalje. Niko nikad jeste naš Pupin. To je za drugi dnevnik, evo nisam rekla za bukvar, i John Fritzovu, i Edisonovu, i počasnu medalju, i Washingtonovu, pa sve je dobio. Zanimljivo je kako gotovo da nije bilo situacije gde je dobijao priznanja, gde je postajao predsjednik akademija, gde je doživeo svetsku slavu, da nije ispovedao svoju veru. Pa te molim, ako možeš da kažeš isto prilikom dodele jedne nagrade, kada se zahvaljivo i kaže izvinite, ali ja ovde ne vidim vas. Tačno, rekao je, ja vidim svoje drugove sa idvorskih pašnjaka. Zar ih ne čujete? Pitaju me, je li Mihajlo, koji su te sveci i Boži anđeli vodili na tvom putu od našeg malenog sela do ovog veličanstvenog hrama znanja u Americi? Ima jedna još intenzivnija slika i opet zastaje dah. Mihajlo Pupin je veoma star i veoma bolestan. Ne može da sedi i leži. Dolazi najpoznatiji novinar New York Times i kaže, sedim pored jednog idvorskog pastira. Znate, pastira koji je postao jedan od najvećih naučnika 20. veka. Profesore Pupin, pa da li vas je nauka odvojila od Boga? A meni se profesor smeši i kaže, pa dete, mene je nauka približila Bogu, približila me veri moje majke. Ja se nadam da će moja nauka i druge ljude približiti njene veri. Svašta nam je istrgnuto, to je glupo da ja kažem da bez vere nema ničeg, nisam završila. Jovan Cvijić piše, ima nešto toplo u meni, mnogo toplo. Mora biti da je to moja vera u Boga. Još piše, ja se ne plašim. Kada je teško, ja znam da tada pred Bogom stoje moja majka i Sveti Sava. Ne plašim. Znate koliko toga ima? Ja šaljem mom prijatelju ovo i on me zove i kaže ovoga nema u sabranim delima. On je specijalista za Jovana Cvijića, predaje na fakultetu, kaže ovoga nema u sabranim delima. Rekao, nije to što nema, ko ih je isterivao, ove reči postoje, evo, moje da ih vratim i u sabrana i u sva dela, za početak pričamo, to baca potpuno drugačiju sliku. Verujte mi da je Nikola Tesla, to je duhovna revolucija, veliki Tesla, pravoslavac i Srbin. Njegova omiljena sestra, najmlađa Marica, mu piše, dragi brate, ono što si napisao Zmaju, pa veće ti je to za srpstvo od svih tvojih velikih dela, a Hrvati sada mogu roge use, pa više te svojim ne smeju zvati. To je pisala 1894. Toliko o tome. Evo ti kaže nešto lepo i pomirljivo da ja ne počnem da psujem. A da, hoću da kažem, opet da te zamolim za jedan citat koji govori o tome koliko je Mihajlo Pupin sa jedne strane osvojio svetske vrhove nauke, a sa druge strane nikada nije izgubio samosvest odakle mu je to dato. Ja te molim da kažeš onaj citat da je bio svestan, da je u jednom trenutku bio prost govedar. To je rekao sveti vladika Nikolaj, njegov možda i najbliži prijatelj. Kaže, ustaje na Kolumbiji, zamislite šta kaže svojim studentima. To piše Nikolaj Velimirović. Kaže im, ja sam bio prost govedar u Banatu, pa sam uzet od svojih goveda da javljam ljudima dela Gospodnje u prirodi.
kad se upokojio, piše Nikolaj, upoznao sam mnoge velike ljude. Jednu gromadu, jednu stenu, zvala se Mihajlo Pupin. Pa nije on to rekao slučajno. Njihovih susreta ima na hiljade. I ja vama ne mogu da opišem, Pupin u Americi bio uvek domaćin, a njega je izuzetno uvažavao Nikolaj. Kada je hirotonisan u manastiru Žiča, dolazi Pupin iz Amerike. A da vidimo na koji način je Mihajlo vaspitavan, koja je bila tu uloga majke koja je bila nepismena i na koji način je odgovarala radoznalom i znatiželjnom Mihajlu, na primjer, na pitanje šta je to mama svetlost. Ona mu je rekla, sine moj, ja nikad nisam naučila ni da čitam, ni da pišem. Ja ne znam šta je svetlo. Kreni u svet da pronađe znanje i odgovor na ta velika pitanja. Kada Pupin umire u Washington Postu, Lion Fels, koji je tvorac Doma slavnih, veliki veliki, piše, profesore, otišli ste. Ja vam želim, kao što ste od useljenika poslali najslavniji građani Amerike, tako da iz sveta mraka pronađete svet svetlosti za kojim ste uvek tragali. Ja znam da ste ga pronašli. Zbogom, profesor. A kako je mati olimpijada uspevala? Nije olimpijada. Alimpija, to je spijada. Alimpija, dobro, izvinjavam se. Pronašla konekciju između Davidovih psalama i visoke matematike. O, da. Pupin je govorio uvek, evo ja sad tebi kažem, uspeh to je 5 strana dnevno. Čitajte svaki dan makar 5 strana dnevno. I visoka matematika potpuno nejasno. Majka nepismena ga natera da čita naglas. Nepismena žena. I kaže mu, sine, razumem. Kako, mama? Pa razumem, to ti isto ko psalme. I počne da mi govori psalme i kaže, evo, ova tvoja matematika, to je kao da slušam psalme, sine. To je njegova majka Pijada. Alimpija. Verovatno su slavili svetog Alimpija Stopu. Evo, ako mi dozvolite da pročitam, pa možda je za mene i omiljeni citat Nikole Tesle, gde on pokušava da verbalizuje ono što je jednostavno toliko mistično i tajanstveno, da ne postoje reči za tako nešto. Ali on se potrudio i kaže: uveren sam da je ceo kosmos objedinjen kako u materijalno, tako i u duhovnom pogledu. Postoji u vasioni neko jezgro, otkud mi dobijamo svu snagu i sva nadahnuća. Ono nas večno privlači, ja osjećam njegovu moć i vrednosti koje ono emituje celoj vasioni i time je održava u skladu. Ja nisam prodrao u tajnu toga jezgra, ali znam da postoji i kad hoću da mu pridam kakav materijalni atribut, onda mislim da je to svetlost. A kad pokušam da ga shvatim duhovno, onda je to lepota i samilost. Onaj ko nosi u sebi tu veru, osjeća se snažan, ravno čini radost, jer se i sam osjeća jednim tonom u sveopštoj harmoniji. Da, rekao je Nikola Tesla, ako me pitate šta sam ja pripadam religiji kojoj moj uvek pripadao, mitropolit, hrišćanin. Najmanje što vam mogu reći, hrišćanin. Mihajlo Pupin je na svom imanju u Norfolku umeo često da pravi druženja gde se okupljao fin i prosvećen
svet, obrazovan svet, ali često su umeli da budu ljudi fascinirani raznim tehničkim dostignućima i onda su molili profesora Mihajla da im objašnjava kako neke stvari rade. I molim te, ispričaj kad jedna gospođa sva egzaltirana rekla Mihajlu: profesore, pa kako taj radio funkcioniše? Pa to je meni potpuno nejasno. Pa to je jedno veliko čudo. On je digao prst desne ruke i rekao je: vidite, taj radio, to je deo čovečijih ljudi. To je lako objasniti. Ono što ja ne mogu da vam objasnim, to je prst ruke. To je delo našeg Gospoda. Pitajte me kakav je Gospod. Mi su zapričali kao da ovde ljudi ne postoje. Pa je. Pa, evo, jel imate vi neko pitanje slobodno? Postavite neki komentar. Možete, Ati, on sve prima, sluša. Možda zapravo da objasnimo ovako ukratko šta je sadržaj knjige, šta sve mogu da pročitaju. Baš. Pa kako me tako pitaš? Da te mrzi da... Ne, ma kakvi me mrzi. Svašta kažem. Pa ja sam vam odmah na početku rekla da ima samo esej na 23 strane. Smrt Marka Kraljevića, skidam kapu, bilo bi dovoljno, ali ima svašta. Pupinove reči, Tesline reči, reči Ruđera Boškovića, jedan veliki naš naučnik, vidjet ćete ovde, koji je prvi pisao o veštačkoj inteligenciji, pa gde nam je pamet, što svi ne znaju da je to učinio jedan Srb. Između ostalog je rekao: veštačka inteligencija nema dušu, mora da ima dušu. Mora da ima dušu. On je pisao da zna da je Ruđer Bošković pisao pesmu na srpskom. Kaže, čitao sam njegove pesme na srpskom. I sad ja s Milanom pregovaram da mi šalju iz arhive, hoće. U knjizi se mogu naći i brojni citati naših velikana i poslednje što Ivan Đaja piše u svojim sećanjima je: vremenom čovek oseti da su mu najveće radosti u životu one koje je drugima učinio. Mereći ovom istinitom rečenicom, da li je Mihajlo Pupin bio jedan od najsrećnijih ljudi na svetu? O da, bio je silac čovek. Činio je čitav život drugima. Naš konzul mu kaže, Janković, pa ne rastu ti, Mihajlo, pare na drvetu. Daješ svima koji ti traže, ostaćeš bez ičega. I piša, meni se profesor samo smeši. Smeši. On je davao njegova dobra dela. Tražim jedan profesor ekonomskog fakulteta. Kaže, ti stalno o tim dobrim delima, šalji mi spisak da ti kažem koliko to danas vredi. Ali ja imam krnji spisak, mali. Ja mu pošaljem mali, on me zove i kaže, sine, ti si nešto pogrešio. Pa rekao, nisam, samo sam vam poslala malo. To je isečak. On kaže, ovo je tvoj isečak, vredi više od 2 milijarde dolara. Ja rekao da je video sve, ko zna šta bi rekao. Ajde, možda je i ovo trenutak da kažeš kako si ti uopšte čula za Mihajla Pupina i šta te nagnalo da toliko vredno istrajavaš u tom procesu? 15 godina istrajavam. Dobila sam u porodično nasleđe ogromnu monografiju manastira Visoki Dečan. Ja rekao, to je zato što mi je to slabo. Okrenem prvu stranu, na prvoj strani Pupin.
piše štampano iz fonda Mihajla I. Pupina, Srpska kraljevska akademija. Ja rekao, kakve on veze ima s ovom. I krenem da istražujem. Imala sam šta da vidim. Štampo je monografija, evo tu se nalazi u knjizi njegova monografija koju je štampao o Markovoj crkvi. Duša me boli, piše u toj monografiji. To su najbolji istoričari umetnosti. Piše, pazi, 20. godina 20. veka. Marka Kraljević i kralja Vukašina farpaju da bi ofarbali srpstvo iz Kogničove mane. Da li postoji neka značajna nacionalna institucija da nije on štedro davao? Ne, ne postoji. Moja ideja, ali džaba, da sve naše institucije nose Messinganu tablu, pa ne bi preživele bez pomoći Mihajla Pupina. Znate koliko je slao univerzitetu, školama, crkvama? To je nebrojeno. Njegov prijatelj je bio najbogatiji Amerikanac, John Frottingham. Evo, reći ću vam, to je da se čovek uhvati za glavu. On 40 godina pre svog upokojenja ostaje bez supruge. I ja verujem da je bio u emotivnoj vezi, zvaničnom prijateljskoj, sa najbogatijom Amerikankom 20. veku, Helen Hadley Jenkins. Da li znaš, to je poslednje moje otkriće. Poklonila nam je 6 glave. Tamo gde su sad oblakoderi, sve je to pripadalo Kraljevini Srbiji. I to uzeše 46. godine komunisti. Kaže meni sad pokojni akademik Živinović, nađi me. Ja rekao, pa ideologija, profesor. Kaže on meni, ja ideologiju ne mogu da osramotim. Nađi ime, ja ću da ga osramotim. Pa gde da mu dam ime? Našao sam ime, ja ću da osramotim. Nećemo nikog da sramotimo, nego ako možeš da nam ispričaš kada je poželeo da pomogne srpskoj deci koja su ostala bez roditelja. To je John Frottingham. To je Pupinov prijatelj, bogati Amerikanac, koji je dao čudo, dovede decu na carinu. A naš kreten carin, siročan, kaže, trebaju mi potpisi očeva. Kaže mu John Frottingham, ali oni očeve nemaju 234 dece. Kaže, carinike onda ne mogu preko granice. Kako ne mogu preko granice? Hoće da ih izvuču u mir. Kaže, jer ne mogu, kaže, ne mogu. Zove John Frottingham advokate, potpiše i usvoji svu decu. Svih 264 dece. I pita carinika, sad imaju oca. Ja mogu sad preko. Kaže, a carinik sad mogu. Ne, ja sam videla fotografije, opet suze, male šajkače im je stavio na glave, da ih podsjećaju na kuću. Sve ih je školovao i vratio ih nazad rodbini. Kad je prošao rat, kad su završili škole, to su neki od najuticajnijih i najuglednijih ljudi. Najbolje škole su završili. Naši ljudi, on je otvarao domove za decu. Kaže, oni imaju 3 obroka dnevno, imaju užin, imaju neke lepe haljinice za spavanje, divne krevete. Kaže John Frottingham, dok sam živ, ova deca će imati. Ova deca će imati. I Pupin je dosta pomagao i decu siromašnu, i brojne stipendije. Petocifren broj. Dao je 30.000 školskih stipendija. 30.000! Znaš koliko je svetosavskih nagrada podelio? Nema kraja. Nema kraja.
Taj fond je bio pri Akademiji nauka, nosio ime njegove nepismene majke Pijade, fond Pijade Aleksić Pupin. Preko tog fonda je slao Svetosavske nagrade. Za ono ko najbolje gucla, ko najbolje uči srpski jezik, ko najbolje uči srpsku istoriju, svima je davao novac. A je li umeo na tim druženjima da lično pravi hranu, da ih nosi? Da, ali ono što je najzanimljivije, pišu, pošto je proslavljao Božić i Uskrs najviše, on je pekao meso, on je služio, on dovede najveće Amerikance, najbogatiji, Rockefeller, Rothschild mu sede za stolom i dovede Srbe koji su mu radili na imanju za isti stol. Sve ih služi, Srbi levo, Rothschild, Rockefeller desno. A kako se potpisivo kad je predavao za pasoš? Da, ja ne mogu to da verujem. Ja plačem, zovem u 4 ujutru mog sina i on mi čita i kaže, mama, ima nešto i u zagradi, sad ću vam reći. Piše ime i prezime ćirilicom Mihailo Idvorski Pupin, zanimanje profesor, predsjednik Akademije nauka, naučnik, piše zemljoradnik. U zagradi piše farmer. On je to mislio da je zapravo, i mislim da se tu nije šalio, on je to ozbiljno doživljavao. Najozbiljnije. On je smatrao da je to najviša tačka do koje se može stići. A da li je tačno da je posetio Srbiju posle Prvog svetskog rata? Jeste. Ja otkrijem u manastiru Žiču arhivu i verujte mi, pomislim, pa da li je on od ovog sveta. Znate šta je radio? Išao je da vidi najstradalnija mesta u Velikom ratu. Posećivao i žene koje su ostale bez muževa, braće i malu decu. Dizao krovove, davao novac za školovanje i sve piše. Neki sveštenik je pisao u Žiči kako Pupin korača kroz ruševine i pomaže. Da li možemo danas da zamislimo da je organizovao u ratno vreme dobrovoljce u Srednjoj Americi? Ne može. Ono što me više čudi, da je dobio potpise majke i očeva. Ja to sve čitam u New York Timesu. Poslao je 25 najboljih studenta Kolumbije sa ogromnom humanitarnom pomoći, sa džipovima u Srbiju 1916. godine. Piše, ja znam da ovi momci neće izgubiti života. Oni će pomoći. Evo, opet da traže me, daj mi 3 zadatka. Da traže majke, da im nose kukuruz, da pomažu ranjenicima i radnici ročadi. Tu je bilo puno studenta medicine, da mu pišu. Tu je lobiranje završeno. Momak od 20 godina. To Pupin objavljuje. Ja čitam i ne mogu da verujem, piše. Profesore, ne možemo da im pomognemo. Ovde bolnicama nema mesta. Ljudi leže ranjeni ispred. Samo stavljaju ruku na srce. Kada umiru, počinju da pevaju. To je jedan. Da li ima neko ko bi hteo nešto da pita? Izvolite, slobodno. Ja razumem da je ostalo samo ćutanje, ali... Nadam se da vam je jasno što ne mogu da se odvojim od Pupina. On je ogromna sila. Sila i mera svih vrednosti. On me dovodi do ove nauke, mene, na drumu Marka Kraljevića, kroz koju vodi najviše Milutin Milanović, koji je bio opčinjen. Ceo život Markom Kraljevićem. Uvek pomislim,
Alo Marko, ne ori drumova, more Turci, ne gaste oranje. To je radi u nauci Milutin Milanković. Evo, ako se slažete, stvarno mi smo zakasnili, više od sat vremena držimo ovu tribinu, da završimo sa evo 2 citata. Tako mi se... Ja dodajem treći i onda sam... Mora tvoja posljednja. Mora. Kaže, ovo si delimično rekla, ali ovdje ima jedno malo dodatak. Kaže, na pitanje novinara da li ga je nauka odvojila od Boga, Pupin odgovara. Mene je nauka približila Bogu. Do njeme je dovela vera moje majke. Nadam se da će i moja nauka ljude dovesti njenoj veri. A Nikola Tesla piše, čovek ne postoji bez morala. Moral ne postoji bez Boga, znači čoveka nema bez Boga. A ja onda moram da kažem, najlepši Pupinov citat iz njegove autobiografije, koji mora da živi u svim našim srcima. Porazi su samo kratka odmorišta za buduće pobjede. Do pobjede, hvala vam.